Dobro veče, dobrodošli u 4 i po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. A sada 4 i po muškarca. Hey! Najviše na svetu volim početak emisije. Publika je na početku emisije uvek toliko vesela. Publika uvek misli da mi nećemo da zaseremo. Da ima nade, da su s razlogom došli. Na kraju emisije publika uvek... Ali mi budemo veseli, kao kusim. A mi budemo, znaš, kao da. Dobro, smo svi dobro, sve okej. Da, da, uskoro će kraj, tako. Da, Lokić, ti si bio u Londonu, sve u redu, vidim, majice Rolling Stones je tu. Novi album izašao. Ne, izlazi i danas. A, Vršnjaci. Tako, pa da. Loka je išao, Loka je na promociji albuma Rolling Stonesa pevao Čolin hit. Ba. Ti i ja smo Vršnjaci. Dajmo. Ja sam stvarno mislio da postoji, ne, ja uvek... da postoji neka pesma Čolina sa Vršnjacima, ali ovo su... trebalo mi je vremena da svete da su Južnjaci, znaš, da premotam u glavi. Nema veze, e, dobro, mislim, kasno je uveče, spavam se. Pa jest. Jesi je lepo probao, sve bilo okej? Okay? Jesam, da. Dobro, London je i dalje... Da. Mislim, propada kao i obično zadnjih 200 godina. Dobro, finansijski loše stoje, ali estetika je bar kako da, da treba. Što bi Dino Veri rekao, je London tamo gde je bio. Znaš. Ma ne, propada, baš big time propada. Dobro, eto, sad ako ne propadne posle tvoje posete, znači da možda opstane još da, nekako. Još 1000 godina, sigurno. Da. Najvažnije, kao što znamo, doktore, šta? Pa najvažnije je biti iskren prema sebi. I da misliš ono što govoriš. Tako je. Mislite ono što govoriš. Ništa ne valja od onoga što kaže Vučić. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. To je to. Čovjek nikad nije bio iskreni. Ako postoji neko parče ove njegove epohe, kada zaista nije valjalo ništa što govori, onda je to ovo parče sad ovih nekoliko yes. dana. I to je pozabašno. Ali ja slušam Loku, zapad propada, prema tome možda odlazak na istok nije toliko loša ideja. Znam, ali znaš kako ja kapiram da je ideja da se mi svi ukrcamo u neke velike brodove i odvezemo za kino, ne razumijem, ili avione. Da. E, ukrcaj se. Ne, ne, imaju oni bolje ideje, doći će oni kod nas. Da, ali video sam da se, da se nama nudi i Afrika kao... Da, da, ne, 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 Afrika ne, to je samo za dobre džake. Sad ovih dana idu u Afriku da ispita ja kako je. Ja sam mislio ćemo moći da biramo ko će u Afriku, a ko će u kinu. Može, može, može. Tako da ko voli da jede pse, može tako u kinu. Ako voli da ne jede... Može... Ako ima veliku stvar, Afrika. Da, tako, da. Tako, znači ja u Afriku. Da, da, da. Da. Najnovi afrički comedy show. Da. Dobro, Lokica, ti ćeš otvoriti večeras... panel diskusije o najnovijim hitom, pošto se baviš izdavaštvom. To pa da, je da, i pratim ove trendove u popularnoj kulturi i ima... E, ja ga zamišljam kako trči s ovim afričku preriju Juriga. Normalno, leopard. Ima ovo pod mišku batice i koga udarim, njega ne želim. Ne. Da, da, a Juriga antilopica nekako. Da. Da. Da, njega ne bi lav Jurio, njega bi antilopa Jurio. Pa tako je, da. Pa lavovi... Lavovi neće joj disabled persons da... Da je lavo ispod časti. Ima prekratke noge da beži, da vredi. Šta da jedemo kod ovog kratkonogog? No dobro, da se vratimo i ozbiljna da tema. Ozbiljna tema, mislim, država Srbija je stalno u nekom vrenju i sada iz tog vrenja dolaze novi... Ovaj, kako dolaze zove, alkohol, znaš. Dolaze novi kulturni trendovi i novi neki narodni tribuni su se pojavili, pa evo i po kafanama, fenomenalne pesme. A sve kroz pesmu? Sve kroz pesmu i predviđaju budućnost i uvode neke nove kategorije koje ni mi nismo znali. To su minstrali kao u srednjem veku, da, pomrah. Da pogledamo. Neće nama da se divi, naš je put ponosan i zlatan. Dok nas vodi Vučić Aleksandar, dok nas vodi Vučić Aleksandar. Ej Srbijo, naša mati, samo hrabre sreća prati, tvoj narod za tebe diše, istorija dok se piše, uvek živi u slobodi, nek te maršal Vučić vodi. Slobodi. O, ali šta je ovde bitno?
Bitno je da sve stvari dolaze iz naroda. Tako je. Tako da je narod kroz ovog tribuna nama predvideo da ćemo imati novog maršala, neće se zbatiti to. Ne, mi već imamo novog maršala, znaš, iskreno. A koja je ovo pesma? Je ovo originalna pesma? Ovo nešto, ovo je neki muzički mutant, mi ne možemo da prodamo. Ne možemo da prodamo. Ono što je moja zamjerka, što nije, malo je to neki soft pop rock, malo... Pa bila je proslava neka, nije studijski snimak, razumeš? Drugo, možda je ovo u stvari pesma od one plavuše, ako se sjećate. A ne, ono je bilo modernije. Ono je bio disco. Da. I ono je samo slavila lik, nije išlo u prognozu. Ovo je neki popić sa elementima narodnjaka. Ovo je ono što može svira na prelasku sa zabavnjaka na narodnjaka. Da, onaj kritični trenutak. To je recimo u pola 12, to je u pola 12. Pa da, onaj deo koji inače popunjava bosanski rock'n'roll. Da, ono kad obično ide Dino Merlin, što smo rekli da je ono... Ide zabavna muzika, onda ide bosanski rock'n'roll, onda ide Goca Stojićević, ostaje Bele zore trag. I onda više nema nazad. Onda jedino zabavno posle što čuješ je ovaj Moji su drugovi od Bajage. Jedino ako harmonikaš u jednom trenutku ne zaključi da ne može više pa zapali i onda se nekad vratimo na pop muziku, ali... Ja nisam bio na tim dobrojima, ja sam bio sad iznenadio, ja sam iznenadio moguće. Ja sam imao u kafani kad orkestar ide kući pa im ja ne dam, onda ostane običan gitarista i onda svašta svira i Metaliku i ovo i ono, ali to je nešto šest ujutru, niko ne zna gde, možda svira što hoće. E, kad bude bio Marshall neće biti ti gluposti. Dobro, ali čekaj, imamo sada trend, imali smo one likote su mu pevale... Imali smo krajsinge što mu Turci, vladali bi Turci. Spasio nas od Turaka, ovi mu sad pevaju ovo, nekako je čovjek. Spasio se od Nemaca izgleda. Što se kaže, opevanje u pesmama, vreme je da ode. Jeste. Pa da, ali bilo bi lepo, ako mogu da kažem, da uvedemo malo i modu, bilo bi lepo da se saši jedna maršalska uniforma. Ja kad sam bio mali, mi smo vodili računa o maršalovim uniformama. Ja sam sigurno da učinimo maršalsku uniformu negdje. Ali ja bih volio ono belo mornaričku jednu. Ostalo još da bude imperator, da nas spasi od Avara i ostalo još... Ne znam. Znaš šta je fora, da bi imao belu maršalsku tu mornaričku uniformu, mora da imaš mornaricu. Imamo mornaricu, reču mornaricu imamo. Šta radi naša mornarica, Kevite? Pecaju. Imao sa Kinom onaj deal mornarica. Naša mornarica ima onaj Explorer 2000 čabac gubeni. Mi smo najče država na svetu. Da, mogu bi preko Zelenovića da se radi i ono, kao kažem, neko vodeno pomirenje. Može svašta se uradi, da. Tako zove, mir na vodi. Vidi kako je prošao Nedimović na ovoj futbolskoj utakmici. Bolje nego reprezentacija. Ne, nije, nema sveća. A ne, 3-1, da, ne, na toj utakmici, imali su oni ono prema. Ne, ovdje je Nedimović uručivao dres Tadiću, znači to su tako izviždoci bili. I ne znam šta bi Nedimoviću, valjda zaboravio da naprednjaci ne idu među narod ako narod nije doveden autobusima. Da. Pogotovo da daje dres bivšem predsjedniku, stvarno nema smisla. Tadiću. Možda su izdali Tadiću. Tako da evo ja pozivam predsjednika da se pojavi negde među ljudima. Maršala, maršala. Maršala? Ja mislim da je maršal ratna titula. Vidi, možda bude koje hoćeš. Nije. Ja mislim, izvini, da je on maršal samo u njihovim glavama, znaš. Tako da ja ne bi njega, ja bih ga zvati predsjednik, ja ga pozivam malo, dođe među ljude. Da uruči negde nešto gde je narod, na primjer, običan narod koji nije došao busom, znaš. Čisto malo, vas toliko vole, Greota, da propustite taj trenutak. Vreme za debilariju. Ovo ovde ne čisti gradska zelenilo, čisti privatna firma što plaća Beograd na vodi, održava. Dobro, i? Dobro, šta, mi smo na javnoj površini, zar ne? Na privatnoj. Ulica cela je privatna. Nije privatna. Nego? Ovo ne održava grad Beograd. Dobro, je li ova ulica privatna? Da li je Hercegovačka ulica ima status privatne ulice? Samo mi kažete. Aha, tamo, e, okej. Ajmo, rekao nam je čovjek da stanemo po sred puta. Gorene, okren. Evo. Ja vam samo kažem. Nema problema. Nemojte snimati sa stavlja. Jeste rekli? Znači, ovo je... Evo vam šef se nije pretao. Dobar dan. Ja sam Peklić. Maja Nikolić, novinarka N1. U čemu je problem? Mora se najaviti sada snimanje. Da najavimo snimanje u ulici Hercegovačkoj. Koja je privatna. Koja je privatna ulica. E, u redu, to je onda priča za sebe ako je ulica postala privatna, oprostite onda. To je onda u redu. Ako je ulica privatna, nema problema. Je li privatna ulica ili nije? Nije, znači privatna. Nije privatna, dobro. Pa bravo, pa šta, super! Pa šta je bila privatna ulica? Ja mislim, ako je Beograd na vodi potpuno privatna stvar, ja sam spreman to prihvatim, ja predlažem da mi njih izolujemo potpuno.
da im zatvorimo struju i vodu. Evo, čekaj, čekaj, molim te. Pa možeš, da, i onako ne plaćaju oni na... Da ih ogradimo nekom visokom ogradom, da im ne puštamo ni struju, ni vodu, ni gradski saobraćaj, apsolutno ništa. Pusto njima Sava vodu. I neka oni... Pa ne, ne, neka žive ljudi, nek se organizuju, šta vidiš, da je sve nekako, kako bi ti rekao, kao da si upao nekom ranije, u stanju. Ranije u Beogradu ta privatna svojina je bila ograđena onim famoznim stubićima i kočićima. Pa nikad znao, nigde ulica nije bila privatna. Ali ulica nije, da. Mislim dobro, da je propust u obrazovanju ovog radnika obezbeđenja, ovaj, to, naš privatna ulica. Dokle je moje to? Da, inače da objasnimo, stativ ne, stativ kad spustiš kameru na stativ snimaš nešto, zauzeo si javnu površinu, ako snimaš iz ruke nisi, to je ta neka razlika. Tako da čak i da jeste... Ja sam tu lekciju naučio u Londonu, da. Nije bitno kako. Ta striktna pravila, ali to, da bi objasnio zašto im je to bilo bitno, ali privatna ulica, ja stvarno... Ja mislim da je trotor privat i da su za ulicu napravili grešku. Ne, ništa nije privatno. Zemlja na kojoj ti je kuća nije tvoje vlasništvo. Trotor realno, je. U teoriji neko. Slušaj sad ovo, nama nešto otišla cev u zgradi, mala zgrada. Ja, nemoj te, bre, moj. I onda ste izvadili cev i napravili rakete i raketirali. Ne, je li privatna cev? Da, bre, slušaj, i sad oni su došli na ulicu. I uradilo DNK analizu čije je cev. Tako je. Došli su na ulicu i do trotora su gledali i rekli ovde nije kvar. Od trotora je na vama da popravljate. A, da. Znači mi u Mirijevu imamo privatan trotor. Zašto Beograd na vodi ne bi imao privatan trotor? Ne, nije privatan trotor. Pa jesi, ja smo zvali šefa pa on rekao šta vam i ljudi, onda su popravili. Kad bi ti htio da uzurpiraš trotor, onda ne bi mogao. Oni bi ti ga oduzeli. Rekli bi ti nije tvoj. To je kao zabluda na Voždovcu. Komunalno ne bi oni voli ovo. Tako na Voždovcu guraju stolice, ogromno kamenje i balone s vodom na trotoare ispred svojih kuća da se čuvaju parking mesta. Što je naravno nelegalno. Nemaš pravo to da radiš. Ali dobro. Ja tako držim dete na pa nebitno. U svakom slučaju nije privatno. Nije nelegalno. Nije privatno, ali ono što ste rekao ovde, on jasno rekao ovo ne održava grad, kao da ne pripada gradu, ovo je kao po tuđom... Pa da, ali ja mislim da treba neka edukacija toj službi obezbeđenja Beograda na vodi. Jesi čuo publiku kad sam rekao, ja, pa ne držim stvarno dete, šalio sam se, nemojte da se sekirate, sve u redu, Aleksa. Drži dete. Lažno. Njegove mrda se mali, nemoj... Njegove deca su vezane u podrumu, da. Svaki minut koji nisu u školi, zato njegove deca vole da idu u školu. Jest. Jer im je tamo mnogo bolje. Jer tamo idu na sekcije, na sve, znaš, na sport. Na tavanu. Ali evo, kad su već to spomenuli, moja sledeća tema je neko ko nije mnogo voleo školu, ali je Bog ipak bio prema njemu blagonaklon. U pitanju je advokat Đukanović, poslanik Srpske napredne stranke. Nešto se zanimljivo desilo, on je sada opet aktivan na Twitteru, ali je iz onog svog moda tolerancija, da, razgovor, dijalog. Gandijevskog jedna. Gandijevskog se vratio u ovaj običajni radikalski mod, svi ste majmuni, svi ste ona, svi ste... Izdajnici. Izdajnici, vi ste ovo, vi ste obrnu ono. Čurak na opaku. Ološi, šljamovi i sve ostalo što ide. I ovaj, ja hoću sada nešto sasvim deseto da pitam, pošto me strašno interesuje, juče je prozivao sve ove ljude za račune u inostranstvu, za neke pokradene pare, koje naravno, on kaže da država njih ne hapsi, tužilaštvo je korumpirano, tužilaštvo radi za žutače i ne pokreće tužbu, inače bi oni to sve rešili. I ja sam nekako primetio jednu njegovu prepisku sa jednim titerašem, koja mi skrenula pažnju nešto, pa da pogledate tu prepisku. Dakle, on je napisao, elem, pošto smo definisali, a po broju kvotova i pokušaju da odgovore na moj post, jasno je da ih istina pogodila, ko su njuške koje se trude da svakodnevno vređaju, ponovo ću im se iskreno zahvaliti na ogromnoj poseti mom nalogu, podizanju pregleda svemu što napišem i posebno što su posle svakog brisanja mog posta na ponovljeni jednako ludo reagovali, živeli. Sad mu tu ovaj kaže, propala advokatura, došlo vreme da se od Twittera živi. Na što advokat Đukanović kaže, dodatni prihod je uvek sjajna stvar, posebno ako imaš malo kreativnosti. Onda moj kaže, naravno, ima tu velika prednost, redak prihod za koji imaš dokazano poreklo. Na što mu on kaže, za svaki, ali za svaki dinar na maparu imam crno na belo. I sad da ja ne bi dalje to širio, hoću da vam objasnim šta mi je privuklo pažnju, a to je kako se zarađuje na Twitteru, kako od toga što ti objaviš imaš neki profit. I Twitter ostavlja tu mogućnost, međutim, da biste mogli da zaradite novac na Twitteru, treba da otvorite nešto što se zove Stripe nalog. Stripe je platforma koja vjerojatno pripada Elonu Musku, takođe pa je uvezana s Twitterom. Ulago je, da. I vi možete da se povežete, da zarađujete na Twitteru jedino preko Stripe naloga. Međutim, šta je problem sa Stripe nalogom? Kada odete da otvorite Stripe nalog, oni vam nude države s kojima rade i u kojima morate da imate račun da biste otvorili Stripe nalog. I kao što možete da vidite, Srbije nema na spisku. Dakle, tu imamo zemlje Evropske unije, imamo Hong Kong, imamo... Meksiko. Gibraltar, imamo, ne znam, Brazil, imamo Ujedinjene Arapske Emirate, Ameriku, Meksiko,
šta ja znam, i kažem Evropska, ima Malta, ima Lihtenštajn, recimo, vrlo zanimljivo. Ja isto mislim lepa, da Lihtenštajn lepa destinacija. Luksemburg. Luksemburg, recimo. Da. I sad, šta je moje pitanje? Ako advokat Đukanović zarađuje preko Twittera, on je mogao Stripe nalog da otvori samo isključivo ukoliko ima račun u inostranstvu. Moje pitanje je da li advokat Đukanović, narodni poslanik, ima račun u inostranstvu, u kojoj zemlji ima taj račun i kome i koliko plaća poreze na te prihode koje ostvaraju od Twittera, pošto na svaki prihod na ovom svetu mora se plati porez. S obzirom da se advokat Đukanović hvalio kako ima sve crno na belo, za svaku paru, za svaki dinar u svom životu, ja ga javno pozivam kao nekoga ko proganja ljude po pitanju računa u inostranstvu, da nam kaže, da nam pokaže papir crno na belo za njegov profit na Twitteru, da vidimo iz koje zemlje dolazi to njegovo crno na belo, kome je, kada i gde platio porez na taj svoj prihod. Eto, ja sam samo... Evo. A možemo da pogađamo odakle, recimo? Pa vidi, ja verujem da nećemo saznati, nije advokat Đukanović toliko pošten ko što se predstavlja. Ali generalno možemo da kažem da su najveće šanse da je Velika Britanija u pitanju, jer je najviše broj otvorenih naloga Stripe-a iz Srbije preko firme u Velikoj Britaniji. Eto, znači možda je njegova firma, možda koristi tuđu firmu za svoje prihode, ali taj porez ne plaća, što znači da sigurno nije svaki dinar crno na belo i da za svaku paru ima trag, ili ako ima, evo da nam ponudi da vidimo tog... Mislim, ako ima lova u Londonu, mogu ja da odem sledeći put da mu donesem? Ne, ma ne, ba gde bi ti... Što? Pa nije to tema. Nije to tema. Ona ko ima račun u Londonu i lovu u Londonu, sigurno ima koga da mu donese lovu. Ne, jel, frka je viza. E, ja znam da ti voliš se ubaciš da je lova, ali nije to tema. Pa nije ništa za 10%, što? Nije tema, nije tema. Meni je uvek tema. Ali je lepo znati da si spustio na 10%. Da. Bane, otvaranje autoputa Ruma Šabac. Tako, otvaranje autoputa. Znači, kada bi svi lepo sve svoje pare zarađivali u Srbiji, davali državi, imali bi više puteva i svega. Od ovoga nešto siće neke što mi zaradimo i onoga što predsednik uspe da nam obezbedi, prave se autoputevi, je li tako? I uvek dok se prave pute, uvek se nađe neko koga ono štipa zabada i upravo pitanje predsedniku je bilo upućeno vezano za te zle agencije koje se bave njim. Đilasova agencija Šteta kaže da... E sad im lepo odgovorite na sve čekove. Čak ni sa SPS-om... Kakva Šteta? Njegova agencija za istraživanje, da čak ni sa SPS-om... Nije Šteta, nego Stata, valjda. Stata, da. Šteta. Dobro, Šteta. Ja niste li se mi zvostali. Đilasova agencija Šteta. Novinarka kaže Đilasova agencija Šteta. A agencija se zove... Stata. Stata. Ali vidi, ja razumem, sve što radi Đilas je Šteta. Ja mislim, ovde sam... Inače, Vučić pokazuje znake ljudskosti već 10 dana. Da ume da se nasmeje, da ume da se našali. I ovde je pokazao taj neki mali znak, Bože, kakvi idioti rade za mene. Znaš, je li moguće da... Šteta. Da, šteta. Da li je moguće da nema niko pismen među ovim moronima koji sarađuju sa nama, jer ovo ne može drugačije se objasniti. Pa možda su mislili kao Đilasova nemačka agencija Stata, Statusa nemačka, Tita, Šteta. To piše, ja ne znam to, kako piše, Stata? Stata, bre, lepo piše. To bi na nemačkom bilo Štata, je li tako? To se zvanično zove šišana latinica. Ja mislim da su oni više, pošto pišu bez znakova interpunkcije, oni više ne znaju šta je domaće, šta je strano i to je, ali... Imaš jetrenu pa Statu, znaš. Ali ja mislim iskreno... da bi predsednik trebao da uvede jednu obavezu, da ko sarađuje s kabinetom od novinara mora da ima bar srednju školu završenu. Najosnovno za početak. Srednju i to, recimo, da se isključe ove prirodne škole. Ja mislim da knez treba da otpeva ne kaže se Šteta, nego Stata! To najlepši uvek može da otpeva knez. Ne, ako neko treba peva, peva će Gara Visokak, pa zna se neki red u Srpskoj napravi. Pa dobro, zato nam liči na Gara Visokak ova himna. I onda kad stvari postanu heavy, onda dolaze ruke Ace Lukasa. On mu daje final. Ne, Maja Nikolić nikada neće biti puštena u prvi krug izvođača SNS. Ona je za mreže. Ona je više onako, da, ona je za mlađe. Da. Za mlađu publiku, znaš, malo da. Kad smo kod ovog autoputa, Draganče, ti si primetio jednu nepravdu da autoput ne ide kroz Hrtkovce, jako se očekivalo da će Šešelj moći u onoj kući da otvoriti fast food. Tako je. Naprimer, tebe... Za sebe. Neko stajalište. Kad te put nanese, ja uvek kad idem, recimo, kod drugara u Loznicu, u Tršić, uvek volim da prođem kroz Hrtkovce, ima ona plava kuća na kojoj piše
Šešeljeva kuća. Mislim da kuća nije plava, nego da je neon, takav da farba celo. Kuća gre. Plava je, plava je. Plava je, kasa azul, što bi rekli Španci. I za lepih dana Šešelj sedi ispred i ti prođeš, pošmakreš ko hoće. On gleda, preko puta je Bostan, paprika, lukat, sve ono ko na vreću. I ja sam uvek pomislio, kad iz Đuka, recimo to kažeš, progovori radikal, kao što Hulk postaje zelen, on postaju svetlo plavi, kao on je radikalski. Ovaj, Đuka tako, ne, on ostaje ovo njegovo. Đuka ostaje svetlo plavi i predsednik. Middle East look. I tu je sad, kuda ide ta ruta autoputa? Molim lepo. Znači, ja sam bio siguran da će predsednik da svrati, da vidi, mislim, Šešelja, ali nešto se tu desilo. Ma ne može očima da ga vidi. Sad idemo prema Hrtkovcima, gde imamo izlaz, u stvari napravljeno je za to Sremsko selo. Izlaz je za druga Sremska sela, tu sad morat će se radi deo lokalnih puteva, Jazvirt ostaje ovde još dva meseca da bi radili te lokalne puteve. A odatle idemo, u stvari više se ne ide preko Jarka, Hrtkovaca, Platičeva i dela Klenka prema Šapcu, već dobro izgleda put. Dobro izgleda put, ali pazi, ako ti prolaziš gde ti je tu, znaš, svojta, pa da ne obiđeš. Ali u Hrtkovici, ali slušaj, bude žurka u Hrtkovici. Znaš, pa da. Žurka u Hrtkovici. Slušali su vozila sa autoputa u daljine. U daljine. A čime ovo idu, što idu sporo? Rikšom idu, čime idu? Nije, pa da bi vidio put, da voziš 120. Ima papa mobil, ono električno. Ne, šlaganica, autobus, onaj otvoreni s kojim obilaze. Znaš, ono je upala sinusa bus, onaj. Da. Nije dobro predlju dana. Onaj što, ne, znaš šta je fora? Pošto on, naravno, njemu ni vremenski uvjeti ne mogu ništa. On sedne prvi onako uspravno, pored njega novinar koji je svako predviđen da strada na tom putu, a primetili ste da ovi svi iza ovako sede, vate i zaleđenu koni na moto dva trka. Pa ne, a zamisli sutra autoput do Kragujevca, na primer, i kaže, ovde smo napravili izlaz za ovo selo gde živi onaj čovek, onaj što je bio predsednik stranke, ovaj Bajčetina. Toma. I da ne svratiš, nego kao kažeš ovde... Nije Toma u Kini, ja ga ne videh. Ja znam, nije. Ja nisam video Toma. Predsednika su bila samo dva. Mi njega plaćamo nešto 10.000 evra mjeseca za saradnju s Kinom, njega nema. I je bota. Ja znam šta je tu. To je slična situacija koja kad sam radio u američkoj ambasadi i sad je jedna smena bila 100 evra, na primjer, zaradiš. Ali ja sam već počeo da radim na televiziji, nije mi se dalo da radim noću i onda 50 evra dan kolegi da odradi umjesto mene. Tako isto i ovo, to uzme 10 soma, dao 5 soma Borisu da ide umjesto njega. A Boris prihvati još dalje. Dobro, zna ekipa. Rešen problem, znaš, to je... Tako da ja, evo, apelujem na sledeći put, mislim, jest besplatno i ne plaća se do nove godine, ali ne, da prođeš, proći, a ne svratiti nekako. Dobro, nije lepo, da. Ne, sad ideš autoputim, isključiš se za Hrtkovce, pa taj autoput je narod zvao Zokin put, zato što je to put ka njenom rodnom kraju. Znam, ali Zoka više izbrisana iz zvaničnih knjiga, tako da... Da, ali Zoka je buduća vlast. Dobro, ne bih išao tako tragično. Ne bih išao tako tragično. Uglavnom, dok vetar duva, zbunjuje glavu i ovde smo imali jednu od retkih grešaka predsednika. Pitanje je da li je greška. Ja sam mislio da je greška, da je upala sinus. A ti viš da on najavljuje... Prelazak naših dela, naših rezervi u juan. Jer se očigledno nešto posveđao sa evrom. Aha. Nema me da se računa. Do nove godine ceo ovaj deo autoputa bit će besplatan. Dakle, sama deonica Rumašovac je 100 dinara, ako se ne varam, a 270 dinara je Beograd Šabac, a 170 dinara je Beograd Ruma. Tako da, stvarno neverovatno da za... da ćete moći Beograd-Šabac do nove godine za manje od 1,5 evra da se vozite autoput. Tako da, to je, mislim, dobra vez za građane. Kako stojimo s rezervama? Ovo je nešto, ovo nije 1,5 evra, ovo je nešto 2,3. Pa malo jače, da. Ali sad ne plaća ovaj deo, to ovo je puna cena, ti si računao bez odbitka. Ne, rekao je ovo, znači 270, to znači da taj možemo pređemo za 1,5 evra. Ili će da skače. Bane je preveo šta je predsjednik rekao. Ništa mu nije dodavao. Ili je promašio ili će da skače evro. Ili će da skače evro. Ne znam što bi skočio, sve ide kako treba, nema drame nikakve. Nema, sve ako pod konac je sve. Nema razloga, ali ima potrebno. Možda bude neka menjačnica na autoputu. Gde je evro? 180. Ne znam kako je ovde situacija. Prošao sam onim autoputem Niš-Dimitrovgrad odmah čim je bio završen. Autoput je bukvalno kao da voziš kroz Nemačku. I stvarno kad uđeš u Bugarsku kao da si otišao 30 godine unazad,
kad se vraćaš iz Bugarske kao da si ušao u Evropsku uniju, tako izgleda. Ali nema ni jedno stajalište, brate, od Niša do granice. Zato što je toliko lep put da ne želiš da znaš. Ovde imaju stajalište, ali nemaju pumpe još, zato što oni naprave put i onda... A onda ide pumpa posle. E, da. Ništa, raspisujte taj tender, stvarno treba negde se toči, jer niko ne želi... Niko ne želi da toči gorivo u Bugarskoj, brate, veruj mi. Uopšte ne izgleda kao pumpa, kao će što dobro ti se desi. Ali ovaj put se isplati da bude bez... pumpi, zato što ljudi dobro, u Bosnu... Dobro, ovo je kratko, 20 km. Pa ne samo to, nego idu dalje dolu u Bosnu, pa toču u Bosni, onako da, gore. A ima i u Hrtkovcima isto ima pumpa, tako da... Ne, dobro, samo što ja, da ne bude da nešto, stvarno put izgleda odlično, da. I ovaj od Niša do granice. U Hrtkovcima ima šešljeva... Aj, ovaj, tako da eto... Slušaj, u Hrtkovcima ima šešljeva pumpa, tamo se pumpa, znaš. Dobre, vrat. Gostovanje. Da vidimo, ovaj, Điđo, ti da, si pratio neke pored... talente predsednikove koji su van politike. Da. Pored toga što dobro računa kurs evra, predsednik vrhunski imitira i ukrstio je koplja sa jednim od naših najboljih glumaca, sa Andrijom Miloševićem, u imitaciji Bate Živojinovića. Ajde prvo da vidimo kako Andrija imitirao Batu Živojinovića. Spremao sam, Luja. Ono na što sam posebno ponosan, to je nabavka najnovije opreme. Ja sam se skuva pasoci. Uvek podriguje. Sad ću ti nabaviti najnoviju opremu. Ali mene je posebno obradovalo ovo što si izabrao za te. Znači sam ja u ovoj epizodi bio toliko pijan da se uopšte ne sećam ovog dela. Jako je dobar deo. Kad si mi pustio, ja sam bio, jao, što je ovo bilo za mnom. Ali, kažem, to je ozbiljna veština pričanje kroz podrik. To je, to se ja da spodosim. To je ozbiljna, kako kažem, da je... Ja recimo nemam ovu tehniku, nego kao svaki pošten voditelj ga primim. Ne. Pa ga... Premiš ga usta i lagano ga pustiš iz obraza. Da. E, ovo, ako sečemo iz epizode... Ne, šta sve možeš da naučiš od ovog čoveka, zaista? Ovo mora se i seče, od primiš ga usta, pustiš iz obraza. A ima, da. A ima još jedan, ovaj, ima još jedna taktika, to je kao napraviš dramsku pauzu sa nedoumicom. Prvo da se nešto sad, ako sve čuši temu, ne, čekaj, moramo da razjasnimo ljudima, znači, podrigivanje tokom govora ne mogu isto da savladaju speaker u vestima i vojite zabavne emisije. I predsednik. I predsednik države, tako. Znači, najlakše je naravno nama, vojiteljima zabavne emisije. Ja ne mogu. Jer ako, ne, bre, kad ti krene, ja samo kažem, jaaa, i... Iš čista mira kaže. A on čita vesti ne može, on kaže... Ali recimo, ili ga predsjedni, kad daješ, ili ga kad daješ izjavu i odgovaraš na pitanje i krene, mislim, bio pre toga neki banket, neko posluženje i ti si to na brzinu sve morao, da. Nije se slepo. Pomešalo se s vazduhom. Onda kreneš, ja sam jednog profesora koji to posle velikog odmora, kad krka ovako kaže, ne znam šta da vam kažem. Pa, to je. Znači, nedoumica. Ali, mi imamo sad, tako i tvoj materijal je otprilike mesto gde se sigurno podrigivalo na veliku. Tako je, i tu se veš. Samo da se zna da je ovde predsednik podrigivao na Španijela, tako da težak i ručak bio dosta. Šta je s ovim čet? E. Popravite mu kanalizaciju, molim vas. Evo, rešeno je to. Vale, kroket Španijel. Dobro. Da vam kažem. Vi izvini, molim te, vi ste jednu ozbiljnu temu, kao što su pripreme za izbore, banalizovali do te meri. Ima, pri našim očima se odvija takmičenje u podrigivanju za buduće funkcionere SNS-a. I u toku su kvalifikacije po opštinskim odborima. Ja sam izdvojio... To je kao ono kad Saša Popović krene sa ovim... Dalje ide. Ne, znaš oni da oni prvo imaju ove audicije po Srbiji. Da, ono kad sedu kandidati pevaju, da, jeste. Evo, dosta je napeto bilo u Kraljevu, gde je bio predsednik one... Živa vatre se. Aerodrum. Evo ga. Nije to. Idemo. Gradski odbor Srpske napredne stranke je odlučio da organizuje narodna veselja. Prvo veselje se organizuje u Leševu, a došli su naši članovi, simpatizeri, ali i svi drugi ljudi koji poštuju rad Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Fine dining, znači. Ovo je pora, ova kampanja po šatore. Ova kampanja je počela, šatori po Srbiji, pečenje i muzika, čisto da znate ko je to. I gazirano. Gazirano, opavezno. Žuto gazirano i crno gazirano. Ali zna se zna, šatori su ne šatre. Ovo je gospodsko. Ajde, ozbiljene, kako nije. Znači, može ništa žestoko, nego samo gazirano. To se beli u gori zeleni. I onda vi kad održite govor, zdravicu... Je li samo praseće ili ima i jagnjeće? Pa, to salata, znaš, kao što... Ne, salata ima sigurno kupu sto... Pa, jagnjeće mu dođe ko salata. Čekaj, će oni ovako po selu da prave sad u svim... Svuda, svuda, to je tren sad. Oni imaju nekoliko lokacije na kojima ćeš moći da dođeš.
pojedeš, popiješ, da se vratiš, odsuš malo popularne muzike, vratiš se kući, legneš, spavaš, kreš i... To bi se reklo venčanje. Što bi ja menio ovo? Pa neka vlast idiotska koja bi nas vodila u Evropsku uniju. Pre bi mogli da koljemo životinje, a kamoli... Tako je. Razumeš? To je jedan kreativni briefing. Jest. Venčavaju narod s državom. Apsolutno, dobro. I svi su sa mladine strane. Dobro. Ti si isprtio ove događaje u Kini. Jeste, u Kini, jeste. Osim mnogo rada, slavljen je i rođendan. Jeste, Toma Mona je imao, Tomislav Momirović, ministar. Nismo baš toliko dobri da ga zovem Toma Mona. Tako, ja mogu ga zovem Toma Mona. Ti ga zovi Toma Mona, ja ću ga zvati gospodin ministar Momirović, koji je proslavio 40. rođendan u Kini. Ima li lepšeg mesta i lepše prilike da se proslavi 40. I onako su ti pokloni iz Kine. Ja, i čovjek bi rekao, neko će da kaže nešto lepo o tom rođendanu. Ne, predsjednik je rešio da bude, da ga zeza zbog tog rođendana. Pogledamo šta je predsjednik rekao. Tako da, Toma Momirović je imao sreću da na svoj 40. rođendan potpiše taj sporazum. Zato onako malo više gleda u kameru da se napravi važan, ali velika stvar koja je urađena za Srbiju. I... Čekaj, gospodin Momirović ukinuo carine na kineske proizvode. To je taj Ne, on ima razni sporazum. Ali čekaj, predsjednik koji stvari prekomentarisao ovu dilemu na društvenim mrežama, da li je Toma kad je potpisao stvarno namigno? Ne, nemamo mi tu dilemu, evo Điđe je rešao sve večeras. Ne, moramo redom da idemo. Predsjednik je prvo ovde pokazao da ne ume lepo ni rođendan čestita čovjeku, nego mora kaže, ja ga buljuju, kao s onom glavođom buljuju u kameru. To je rekao. A neko ja, kad se lepo obratim pred kamerama. Pa malo podrigujem, šta? Predsjednik. Nikad mu nije rođendan, on lepo gleda u kameru, a ne da gleda... Tako je, kao što ti mene lepo gledaš kad me gledaš. Dobro. Samo radi, pusti. Sad da vidimo šta je Toma izjavio. Rođendanska izjava. Mi u Evropi nikome nismo omiljeni džak, ali kada dođete u prvu ili drugu svetsku supersilu i kada budete dočekani na način kakav ste gledali samo u filmovima, kada lider jedne supersile dočeka drugog lidera supersile, osjetite se ponosnim. Prvo... Ja ne znam kakve filmove gleda gospodin Momirović. Kakve on filmove gleda? Erotske je. Pa je, ne, ja mislim da je ovo naučna fantastika. Ovo je kao kad imperator Ming dočekuje Flash Gordona. Tako je. Pa nije ga dočekao baš. Ali kako, u kom smo momentu postali svetska super? Ja mislim da on nije mislio na to. Da je on mislio kako je on gledao kao film, kako Xi Jinping dočekuje Putina. Da, a da su onda oni dobili isti tretman kao i Putin. Tako, oni su nas dočekali kao da smo sigurni. Ali da zbog nedostatka verbalnih veština to nije umeo da... To je. A ja sam mislio da su ga Krajišnici odveli na krivi put kad su pevali Aleksandre Stanje. Krajišnici? Ne. E, slušaj, bolje da ne znaš šta Krajišnici rade sa ovakvima ko što Tom. To ćemo preskočimo. Znači, on je bio kao Darth Vader. Gledao je susret dve sile. On je posmatrao susret dve sile i onda dobio isti tretman, bio u fazonu. Oh, wow! Potpisat ću sve što pomoći. Ali znaš šta je dirljivo? On je toliko oduševljen. On je toliko srećan. Sve je oduševljen, neosađujem. Isi oduševljen, pogledaj koliko oduševljen čovjek. Sporazum je potpisao ministar za unutrašnju i spoljašnju trgovinu, a u njemu vidi dobru priliku za srpske proizvođače. Kakva dilema, da li nam je divo, bre? Kakva dilema, bre? Čemu pričate, vi? Ali... Možda mu zaigralo oko, ma. Ma jedino što je falilo ovde da kad je završio na Migno da uradio, brate. Brate, ovo je. Potpisao je sporazum ko auto da je kupio polovan, brate. E, to ovo, kao, rešio. Kolo sad, brate. Ne, ne, potpisao! E, ali on koji, brate, za ovo što ste dogovorili, nemoj da brineš. E, ja znam isto stvarno kao. I onda se okrenu i na kolena ispred Vučića. Ali uopšte nije neprijatno kad se ovo gleda. Nije neprijatno. Šta ti je 40. rođen, kao, brate? E, treba da mu puca ono. Ne, on me je rekao kao, brate, ja sam kao ministar, mi smo oročeni godinu i po dana. Pa ovo je... Pa evo, naši ministri mogu potpisati šta hoće. Pa čekaj, ja... Krene vlada, on im kaže, ovo je vlada koju sam ja izabrao na naredi godinu i po dana. U tim u razmeru kako šta god da radiš, to je to za godinu i po dana. Ovo je jače nego da pozdraviš sve koji te znaju. Pa tako, pa Ratko Dmitrović onda je bio to kratko ministar, on se potrudio da potpiše ugovor za seriju. I to je to. I završio ministrovanje i idemo, zdravo, doviđenja. Decid. Ali svašta se još dešavalo u Kini, ovaj... Ti si na tragu... Bilo je ludilo, tamo izgleda... Znaš kao, Draganče, ti kao psiholog. Ne, ovo je kao psiholog, ali, mislim, prosto je bilo, vidiš da je bilo živo, dinamično, da je bilo ko na ekskurziji, ono, idemo iz jedne sobe... Ludilo je bilo, neko donese cirku, neko donese grickalice, gledamo, znaš, mislim, ne znam ko broji, ono, ko je, gde je, lego, zaspo, nemam pojma. Evo, ovo je...
Evo da vidimo, razred, da vidimo kako je bilo ludilo ovde u sobi, zezanje, najjači provod. Evo ga. Evo skoro je ponoć ovde u Kini. Dali smo sebi još 3 sata posla da radimo nešto kako bi sačekali utakmicu naše reprezentacije. Utakmica kreće za 3 sata. Tako da radujemo se, ja se nadam, uspehu naše reprezentacije. Radujemo se, pucamo od veselja. Potrebna pobeda. Nadamo se, ti si postao stručan za fudbal, ubilo se. Pa šta ću, pa moram. Naravno, i pobedit ćemo. Srbija pobeđuje. Da ili ne? Evo ga, Baksu sad će kaže nešto. Nadamo se da će da pobedi. Srbija pobeđuje sigurno. Prvo skoči pa kaže hop. Živjela Srbija. Pa realno... Šta je? A gdje što predsednik nije raspoložen? Pa realno si Toma najbolje proveo, brate. Ako su mislili da je Tomino namigivanje neprijatno, pogledajmo ovo. Prvo, ali vidi, polako malo. Tomino namigivanje je bilo pred celim svetom, ne može se ovo intimno... Pitao si mi se za stručnu analizu. Ima nekoliko detalja koji su svakako onako privukli pažnju. Izvini, prvi detalj, u čiji su sobi, Sinišina ili predsjednika? Ovo je neki foaje, ja bih rekao. Da, ovo je neki ono, TV room, public space, znaš, TV room i to. Ali vidi, pre nego što ti daš stručnu analizu, ja samo hoću skrenem pažnju ljudima da Siniša Mali, ako on, kao najbliži saradnik predsjednika, neko ko provodi s njim svaki dan, kaže da je predsjednik Baksuz, onda mora biti Baksuz. Izgleda. Da, ja moram da primetim da predsjednik nema šanse da izdrže još 3 sata, on je već... Ne, ne izdržuje taj, ma taj nikada nešto. Misliš? Ma da, on može, on samo, zato kad mu klone glavom, da li mu zato služi jastuk? Da li jastukom nešto krije? To smo imali također kao moguću... I jedna stvar, ja kad idem gledamo futbal, ja uvek uzmem olovku i papir sa strane i kad, mislim, zapisujem neke stvari. Šta zapisuješ? Pa zato što je trener budući. Jeste, on nekako vrši već pripremu. Nisi razumio, oni su uzeli 3 sata da rade državničke stvari, to pišu... Pre futbala. Pre futbala. Pre. Futbol je rekreacija. Pa ne, to uvek stoji, znaš, to je paralelno. Najveću dilemu izazvao jastuk. Jastuk je najveća. I to sad, ako smijem ja ovako amaterski, mogu to da objasnim kao komičar. Jedva čekamo. Da, da. Mogu to da objasnim kao komičar, mogu da objasnim kao normalan čovjek. Pa evo vi izberite. Srđane, šta, brate? Šta je gore? Šta je gore? Šali se. Evo jedna normalna opcija. Svaki čovjek koji ima više kilograma, kad ga snimaju iz profila, nešto stavi tu da mu se ne vidi stomak. Nije bitno kako znam. Ako imaš saku, uradiš ovako. Ako imaš neki jastuk, staviš tu i onda se ne vidi stomak i zdravo, doviđenje. Tako da, postoji velika mogućnost da je to. I ima ono, ne znam, bili smo svi mladi, pa kad si s ribom kod nje na gajbi, pa nešto radite, pa uleti keva, ti povučeš ili jastuk ili ćebe prebaciš i... Ili ribu. Tako da je moguće da je samo stavio jastuk, znaš da... Treća opcija je moguće da su se tukli jastucima pre nego što su... Ne, mislim da su se tukli jastucima posle videa. Što bi se tukli jastucima? Zato što je ovo rekao Baksuz, čim se prekinuo video, predsjednik je uzao jastuk i rekao, kome ti Baksuz? Razumeš? I četvrta mogućnost. I onda je ušao Toma Mona i radio. E, kad je ušao Toma Mona i krenuo da namiguje. Ja kad se gledao onu seriju Shogun, oni kad su išli u Japan i Kinu, tamo su govorili kad dvoje ostanu sami u sobi, oni kažu, onda vrši jastučenje. Jastučenje? Šta? Ne znam. Pillow fight, verovatno. E, slušaj. Možda su radili govorne vežbe. Jastučićem ću te, jastučićem ćeš. Ja nisam u ovoj epizodi. Ja nisam u ovoj epizodi. Iznenadit ćeš se kada budeš gledao, bio si najgori u ovoj epizodi. Bio si najgori u ovoj epizodi. Gledamo broj nedelje. 2. Broj ljudi u Šapićevom automobilu kada se vozi sam. 28%. Verovatnoća da se predsednik Vučić tokom samita u Kini zadržao u kraćem, ali srdačnom razgovoru sa svojom suprugom. 2. Ukupan broj ljudi koji znaju zašto Vučić na snimku sa Malim drži jastuk. Dakle, sad vas je više. Ajde, sad smo razrešili tu misteriju. Ali što je veselo na ovim slikama sa ženom. Ko ja pred razvod? Jeste. Nemoj da mu smo... Daleko bilo. Nema, daleko bilo. Meni, vidi, bitno je da je gospođa srećna. Jeste. I on pored njega. Da. A sa Putinom? A sa Putinom? A sa Sijem? Sa Sijem? A sa Sinišom, jastog. Okej. Kao, kako je bilo u Kini? Ma, bilo je... Šta da radim? Kad si predsednik, putuješ po svetu, kad si Sara, pa igraš se zanimljive geografije u studiju. Ukratko. Pa to je... Ali samo ako je Anđa tu. Tako je.
Pa vidjet ćete kad budu Mađari izgubili u Sofiji. I to dva razlike kad budu izgubili. Od Crne Gore? Od Bugarske, za početak. A dobro, onda i od Crne Gore. A onda i od Crne Gore u Sofiji. Ovde kako se priča... Ovo je, uzvijem se, u Budimpešti. Čekaj, od Crne Gore u Sofiji, pardon, u Budimpešti. Ne, ali slušaj, prvo je ovaj rekao, kad budu izgubili u Sofiji, kaže Sarajevo u Crne Gore. Jer si igrao Srbija, Crna Gora si igrao u Sofiji, razumeš? Ne, ne, ali onda se ovo ispravio. Onda biće da mi igramo sa Bugarskom u Leskovcu. Da, najbolje. Ali Bugari igraju u Sofiji sa nekim. Osim ako ne igraju u Budimpešti. A Crna Gora dođe u Sofiju samo da ih zbuni dok su oni u Leskovcu. Ali Crna Gora ako ode, nema s kim da igra. Da. Ali, dajmo malo kredita, molim vas, ljudima koji rade jutarnje programe, posebno ovi koji počinju od 6. Ja sam uvek prema njima onako malo blagonaklon. Znaš, ono, brate, ustaneš u 6 ujutru i sad tu karusel u glavi. Nije, nije, evo, tako. Pa dobro, jeste taj prvi, to stanje se zove među javom i med snom. I med snom, tako je, znači, prosto je i evo, kad čoveka stisne muka, onda rikne bizon Đuka, ali tako ako se... Jeste. I kako smo opet stigli do Đuke, ne znam, ali stigli smo, znam. Ali pravi bizon nije on, pravi bizon Đuka je preminuo. Pa evo, ja moram da uradim jedan mali in memoriam ovom prilikom, dakle, sa... Zaista, najiskrenijim bolom moram da kažem da je jedan od evropskih bizona, jedini zvanično mužjak evropskog bizona na Fruškoj gori nedavno preminuo. Ostalo je 5 ženki. To će neko morati da... Oni su došli iz Španije. Zato je jadan i umro što su mu 5 žena stavili. 5 žena su bile s njim i ovom prilikom kažem da izražavam jednu vrstu, kako kažem, rezervi protesta prema objavljivanju medicinskih detalja o stanju bizona Đuke. Tako. Evo kako se to... Nije u redu, nije u redu. Prošle nedelje uginuo je bizon Đuka, nezvanično saznaje Euronews. Iz Nacionalnog parka Fruška Gora za Euronews su samo rekli da će dati zvanične informacije čim im Naučno-veterinarski institut Novi Sad dostavi podatke zašto se desilo uginuće. Euronews je ovim povodom kontaktirao i Fernanda Moresa, veterinara iz Španije, koji je uključen u projekat. On navodi da ga iz Nacionalnog parka nisu obavestili da je Đuka uginuo i naglašava da je stado posjetio početkom juna ove godine i da su tada bizoni imali dijareju. Prema njegovim rečima, to stanje je tipično za promenu godišnjih doba i obično prestaje samo od sebe. Dodaje da je krajem jula saznao da je celo stado bilo izloženo stresu zbog jakih oluja, ali i da potom nije dobio vesti o životinjama pa je mislio da je sve u redu. Podsjetimo, bizon Đuka i 4 ženke bizona stigli su na Frušku goru krajem marta 2022. godine. Dugo nam je, pa ali stvarno nije u redu. Ona super ćelijska oluja ostavila posljedice. Ja moram da kažem da je Đuka pokušao da pobegne nakon te super ćelijske kad je jedno drvo palo na ogradu. I... Inače, veliki stres za životinje sad, bez zezanja. Jeste, da. I recimo, psi isto ne vole kad je velika buka. Psi, pogotovo, ja ne znam što kako nama psi preživljavaju po gradovima u sve vatromete. Svaki vikend vatromete, i ostalo. Da, kakav vikend, bez najave, PVO, prosto. Tako da, žao mi Đuke mnogo i... Ja se nadam da ćemo što brže ili u najskorije vrijeme nabaviti novog mužjaka, možda čak da razmislimo i 2 komada. Ili da se vrati Đuka kao zombi. Pa ne. Ne, verujem. Ne, ja mislim da je ovo bio jedan divna, jedna ideja da se... Konkurs je u Telekomu za scenarije, za filmove. Vidjet ćemo, da. Ne, prolazi sigurno. Tako da, molim vas, A da ga ne zovemo više Đuka, da mu damo neko drugo ime. Ne, mu ime krivo, čovječe. Nije dobio dijareju od imena, mislim. Nije dobio dijareju od imena, nego... Jer da se od imena dobija dijareju. Pa, moguće da se dobije. Ne, ime mu je bilo super. Guti, vidite njega. Ako se sjećam, 87% ljudi je glasalo, 90% ljudi je glasalo sa Zovićem. Aklamacijom je dobio ime. Ljudi nekad glasaju većinski pa pogreši. Ako ja, znam da si ti u fazonu da nije bitno kako ljudi glasaju, bitno je šta je dobro za državu. Tu se ja i predsednik uvek slažem. Apsolutno. Izgledaš kao neko ko bi mogao da ima jastog. Pre nego što odemo na reklame, jednom kratku... Ovo sad već nije, ovo sam ja nešto video, okačio na Twitter, to je postalo ludilo. Ja mislim da je došao na 500.000 pregleda na mom Twitter nalogu samo. Jedna konferencija za štampu koja je delala potpuno bezazleno, na njoj je predstavljen nov studentski pokret i jedna devojka, i evo sad vi to pogledajte. Da sam ja, dolazeći na ovu konferenciju, polomila ovu štiklu, recite mi, gde bih je popravila? Nemate odgovor. Znate zašto? Zato što nam zanati izumiru, zato što nemamo više obućare, sajđije, nemamo više krznare. Ako nemate potrebu da menjate, onda nije ni čudo što smo ovde gde jesmo. I hvala vam.
Kako vreme nemamo... Lati su grozni. Kako vreme nemamo obućara i sajke. Prva stvar koja bi mogla, na putu do ovog medija centra, ona je prošla pored obućara. U pasažu se nalazi obućar, tu gde je ulaz u medija centra, ovdje ima obućar. Da, fotoradnja pa obućar. Tako da nije baš tolika drama. Znači, slučajno baš tu bi imala gleda. Drugo ima jedna... Malo šuri scenom, da ti kažem. Vidi, okej da šuri scenom, ali problem zanata je što kad nešto odete kod nekog zanatlije da popravite, to mora da košta, jer, kako da vam kažem, živ čovek vam nešto radi i to mora da košta, a u ovoj eri robotizacija, ili tako da kažemo, prosto jeftinije. A sigurno ima i krznar, samo što sad zauzem. Ne, ima svega, ali ja ne znam kako nju to radi, na koju brigu nju to radi. A oni su hteli da kažu... Šta su hteli? Da, pa ceo taj jedan sloj društva se uništava, nema fizičkih radnika, vodinstalatera, zanatlija i ostalih stvari, krize... To je prirodan proces, ja mislim, znaš. Jeste, ali kao država ništa ne radi. Ono što se hteo da kaže, to je... Ja iskreno ti kažem, mislim da i nije baš isto da država ništa ne radi, lajca. Da, misliš na opstanku vodinstalatera, tesara, klesara i to. Ja znam da Ministarstvo privrede ima projekat očuvanja starih zanata koji je star 20 godina. Mislim da ga je doktor Dragan Janjić pokrenuo pre 100 godina. Dobro, jeste, ali... To i dalje u Ministarstvu privrede radi... Tako samo to nikog prosto ne interesuje da se informiše. Stalno ima neki sajđija, kazanđija, ovaj onaj koji kaže nema ko da nasledi. Ne, ja ne kažem da je lako, nema ko da nasledi, ali ne možemo sad maltretirati ljudi jer ne žele da se baviti. Ali vodoinstalateri izumiru, mislim, po pitanju. Pa ne izumiru, nego idu u Nemačku gde zarađuju. Da, 6000 evra za intervenciju, malo jače. Da se zezaju na mirivu za 6000 evra. Šta sam samo hteo da kažem? Znači, jeste, imala si obućara, ali student, ipak organizujte se, skupljate se, to je okej. Znači, cijel taj potet da se organizuju to da rokaju... Ja sam vidio dve stvari oko kojih se studenti izjasnili. Jedna je klop o menzi, kojom nisu zadovoljni, i druga je bila ovo za obućara. I sad su potpisivanje peticije protiv ovih obskurnih likova u savjetima fakulteta. Jeste, tu su oni skočili, tako je. Dakle, situacija je vrlo jasna. Dok studenti, zajedno sa svojim profesorima, što je vrlo bitno, profesorima kojih nigde nema, koje niko ne spominje, koji su sakriveni ispod jorgan planine, ako vi kao intelektualna elita ove zemlje ne objasnite ovom narodu da stvari ne valjaju i ne ponudite neko rešenje, pa ja ne znam ko će. I onda se posle zbunite što par vodinstalatera koji su ostali u zemlji vode zemlju. Pa mislim, kako da vam kažem. Tako je. Ali dajte malo van švicle, van cipele, dajte malo to što učite na fakultetima o funkcionisanju države, o važnosti pravnog sistema i tako dalje. To treba da izađete i da objasnite ovim ljudima, a onda... Evo, ja ću da vam kupujem štikle kad se bude promenila vlast, bit će mi zadovoljno. Mislim da štikla ne može se popravi, štikla kad jedno... Može, ali to više nije ta štikla. Da, jednostavno tako. Ali ja mislim da nama profesori ne trebaju. Jer ima ko da objasni narod. Ti izgledaš kao neko ko izgleda kao neko ko misli da nam profesori ne trebaju. Zato ćemo sada ići na reklame, ostavite sa nama, band Ane Štajdehar, bez Ane Štajdehar, izvodi numeru, devojko, mala, pesma Moga grada za sve beogradske devojke. Večeras, za vas. Za sve slomljene štikle. Ostanite sa nama. Zašto Srbiji ne trebaju profesori? Ima ko da objasni. Kad sam se sam vozio brojao... Eto dobro, sad i vi kažete, vi ste se sami vozili. Čovjek je zapravo uvek sam. To je onako malo pežurativno. Zvukavno rekao ženi, ja te vređam. Kurca i njegove bivše suradnike. Kurc uđe, upadeš, tu nastaje problem. Pa je Pusić primila Kurca, to je... Jasno, jasno. Znači, mislim da se šizofrenija te stranke prelila na naciju. Evo, ja sad ovde dugujem, ja se izvinjam, ali ipak neko ko je pobedio u tuči za aparat za vafl zaslužuje
ovu svoju priču, da ne trebaju profesori, izvolite. Da, vratimo se na priču pre ovih reklama, a to je zašto Srbi ne trebaju profesori. Ne trebaju profesori zato što, da objašnjavaju, zato što ima ko da objasni. Ima ko da objasni ovom narodu. Ima ko da objasni. Gledaj, gledaj objašnjenje. Obratite pažnju koliko imate vozača koji su sami u kolima danas u gradu. Ja sam to jednom prilikom, kad sam se sam vozio, brojao, nisam mogao da naiđem na automobil gdje ima više od jednog vozača. Sve su to objektivni problemi. Eto dobro, sad koje... vi kažete, vi ste se sami vozili. Kažete, sam sam se vozio i brojao sam koliko ima sami. Teško ćete ljude dogovoriti. Vozio sam se u kolima, pa spletom okolnosti vozio me vozač baš tada, kada sam se vozio sam, ali sam htio da kažem. Ali nije, no, ali... Vidi, on je... Svi znamo šta je hteo da kažem. Sve se vozi po jedan čovjek u kolima. Svi znamo osim njega šta je hteo da kažem. Ne, nije, znao je on zašto čovjek koji ima vozača... Kad je samo sa vozačem u kolima... On je samo u kolima. Vozač te briše pred zagradom, menja stanje. Drugo, zato što inače ti vozači su trenirani, prosto budu tihi da ih nema tu, osim ako su drugo, nešto pitan. Slučajno je rekao da, da nigde nije vidio kola s dva vozača, to je zato što kola s dva vozača uglavnom i ne postoje, ali on je mislio na dva puta. A dobro, bani, ali... Čak i to je teoretski gledano, ako je autoškola, onda jesu dva vozača, da, dupla komanda, ima pedale. Da. Može. Drugi, treće, čovjek je zapravo uvek sam. Život je rekao. Ono što je ovdje bilo zanimljivije od Šapića, to je da je sve počelo s ovom pričom gdje vojica koji je bio fazon, ma šalio, zezam ti, prisnati. Dobar, ajde. I tako je počelo, razumeš? Međutim, završilo se u potpunom haosu. Završilo se sa, pa nisam se baš šalila vam. Ja ne znam, ja li krivično delo, ali ako za 4 godine dajete tolike novce u jedan bazen, a postoje opštine koje nemaju bazene, ili na Banjici, evo, ponovo se radi ovaj unutrašnji bazen jer nije u redu i bila je ledena voda, onda je legitimno pitanje da li će neko da odgovara za toliko trošenje novca za rekonstrukciju jednog bazena. Što se ali ljudi? Trebalo da se radi Tašmajdan? Pa trebalo je, ali valjda kad se nešto radi, se uradi dobro za jedne novce, a ne radi se 1000 puta. Ili 2 puta imam u 4 godine. Imam utisak opet da me ne slušate. Znači, pažljivo me pratite. To košta koliko košta. Možete da radite, možete da ne radite. Rekonstrukcija spoljnog je bila 200 nešto miliona, rekonstrukcija postojenja je također oko 200 miliona. Znači, mogli ste da radite ili da ne radite. Mogli smo sada da ne raspisujemo za Tašmajdan, pa bi se on ugasio kao Banjica, pa ne bi imali ni Tašmajdan. Banjica, možemo da posebno o Banjici ja pričam, ali nekako mi nekad pomešate babe i žabe, ne znam šta hoćete da kažete. To što je neko pomerio centar vaterpola terena, pa to je zato što je nesposoban čovjek. A kako je nesposoban čovjek došao na mjesto direktora bazena, pa pitajte onoga koga je postavio. Ali ja ne znam da li je to krivično delo. Ja da ga pitam, dobro. Pa gostovao mi je ovdje, gradska uprava prošla, pa nikad nikog niste ništa pitali. Crkutali ste ovdje sa njima stalno. Pa izgleda da ne gledate Beogradsku hroniku. Gledam, verujte mi, od kad sam ja došao, prestali ste da crkućete, što je meni drago, što je meni izuzetno drago. Kod jedan ja nikad nisam crkutala, niste gledali Beogradsku hroniku sa svima isto. To je onako malo pežurativno. Nemojte pežurativno pričati sa mnom, sa svima isto razgovaram novinar. Dobre, evo ja vam sad kažem. Da vam znači, kažem, a redko nam dolazi gradska uprava u emisiju i sada teško se odazivaju na pozive. Ja uvek dođem. A to je, pa ne možete vi uvek da budete gledati. Pa ne, ali ja pričam sad u svoje ime. U svoje ime. A znači, dobro, sad kažete kažem, crkutali sa drugima, ukoliko, crkutala nisam, nego sam ih pitala, ove ne mogu ni da pitam dobro, jer neće da dođu. Dobro, nemojte sad vi da se ljutite, sad ste se vi pa nemojte pežorativno da pričate sa mnom, a nisam. A dobro, ja sam, vas ja sam to pokušao onako na jedan lep način, a pošto postoje i ovaj surovi izrazi za to kako su nekada sa određenim funkcionerima, kako ste znali, ne samo vi, nego neke vaše kolege ovdje, da budu servilni u ovoj emisiji, da budu ekonomski propagandni. Molim vas, ja ne dozvoljavam da tako razgovarate o ovoj emisiji, jer očigledno niste gledali emisije koje sam vodila i koje sam radila i kako sam sa Kijev razgovarala. Ja vas ne upoređujem sa vašim... Ja sam gledala Beogradsku kroniku 10 godina dok sam bio na Novom Beogradu, niste me nijednom izgleda zvali. Da niste protekle 2, ja ne radim 10 godina u Beogradskoj hronici. I nisam kim nikada nisam crkutala novinarski... Ali molim vas, nisam ja ovdje tema, nije lepo tako da govorite, nije tačno. Ajde sad, ovaj, svakako će da završimo sa izborima. Kako može uz osmeh da se odmah ne stavi, sačuva dostojanstvo ovako? Eni, ovdje je više stvari interesantno. Ovo nije prvi put da se u Beogradskoj hronici drži jedan stav novinarski. To se dešavalo i pre, dešava se i sada, ne onoliko često koliko bi trebalo. Ali nije prvi put. Zapravo, za vrijeme vlasti SNS-a jedino smo u Beogradskoj hronici viđali neke trenutke gdje kao neko nešto pita, gdje se novinar usprotivi i ono. Meni lično interesantno zbog nečega što je mala digresija. Sjećam se kad je Dragan Đilas gostovao kod mene i u emisiji otvorio Twitter nalog, sjećaš se da sam mu ja rekao da ako završi ovaj most na Adi, da ću ja da promenim sliku u ekranu i da će most da bude u ekranu. I naravno, kad je most završen, ja sam promenio, stavio sam most u ekran,
A onda mi je direktorka televizije tadašnja rekla da su se iz kabineta malo bunili što ja stavljam Đilasov most u ekran, ali to je tako ostalo. Ja mogu da vam kažem da sam video već 20 emisija gde su svi stavili most u ekran. Ok, ovaj grad ima toliko kadrova da sigurno nije slučajno da svi stavljaju taj most u ekran. To je sublimalna poruka, evo, da znaju ovi iz kabineta koji su se bunili da to, da to nije uspelo. I onda, naravno, Šapić koji pljuje po Vesiću i... Ali on je samo meta pežurativno hteo da kažem. Ja, pežurativno tek, stvarno, krajnje vreme čovjek pročita neki rečnik ono, srpskog jezika i stranih izraza. Nema vremena, mnogo radiš, šta deš? Pa nije, ali bukvalno rekao ženi, ja te vređam. Ja te malo vređam, znaš, ono, malo te ponižavam. Pa ja sam to rekao onako, hteo sam da to uvredim. Da, hteo sam malo te ponizim, ništa strašno, znaš, onda, ali... I on u jednom trenutku shvata da ovi pre njega, da su to u stvari njegovi. Da je on... On je sada oni. Da, da, i gde sam ja, s koje strane, ono, vlade? Da, da, to je prosto, da, kriza ličnosti. Mogli smo da zalijemo betonom sve bazene i da ih nemam. Sportskim jezikom rečeno, tri teme je tri promašio, što je nevjerovatno. Da, tri promašio u nizu. Da, da. Ali evo ja, malo podrške za koleginicu. Svaka čast, bravo. Malo podrške za koleginicu i poruka ostalim kolegama, ipak postoje neki okviri u kojima... Možete da sačuvate dostojanstvo, da budete malo ljudi. Nemoj da ih hvalima da ukinu Beogradsku hroniku. Ne, ne, neće niko ukinu. Neće da završi na sve sve. Što ti daš usran danas u epizodu, brate? Šta god da kažemo, imaš neki ugovor sa državom, šta? Imam ja. Pa dobro, to je lukrativo. Pa čuti ko inače, šta si danas, brate, krenuo da... Pa nešto, ne, uvati me neki sentiment. Otvori svoju temu, brate, i do kraja možeš voziš ono tvoje. Sad uključena i odbrana, ne samo saradnja. Onako pežurativno da ti kažem. Pežurativno. Evo ga s penisom po glavi, pežurativno. Ali evo, kad smo kod penisa, jedan lagani prilog sa RTL Hrvatske televizije. Ko će se obradovati? Niko ne može da se obraduje tom pojmu kao pošten Hrvat, evo, mora da kada. Nek si rekao. U Beču je počelo suđenje bivšem austrijskom kancelaru Sebastianu Kurcu zbog afere Ibica. Kurca i njegove bivše suradnike optužuju da su davali lažne iskaze u aferi oko primanja donacija od stranih investitora, ispričavam se, kojima su i namješteni natječaj. Ali najavio ga je normalno kad je došao do sada. Ali nije mogu više, ne, ne. Kad uđe, vidi, kad Kurc uđe u padež, tu nastaje problem. Ne, ne, nego kad ima saradnike. Ima i saradnike. Ima i saradnike. Kurca i njegove saradnike su... E, do saradnika, stvarno. E, sad, ja se malo šalim, najava je bila malo zancija, ali ovaj... Razumem kolegu, što radim. Jeste. Eto, to je prosto... Kurcu, 22 sam. E, što se kaže, živi je program, sve je moguće. Razumeš? Kurca i njegove saradnje. Mislim, jedino što je bilo u Hrvatskoj strašnije kad je ministarka spoljnih poslova bila Pusić, pa je Pusić primila Kurca, to je... Jeste, jeste. Što, nije bilo to strašnije, je bilo kad je Vučić primao Kurca. Pusić da prima, to je okej, ali ovo je bilo drama, znaš, tako da... Ne nama, Vučić. E, ali ne znam da li ste primetili da svaki taj stranac koji je ovde dolazio nekako se ispostavilo da je korumpiran i pod nekim procesima u svojoj zemlji. Znači, dosta odabrano društvo bira ova naša vlast. I sad imamo taj zaokret. Imali smo ljubljenje Dupeta Šrederu. Sad sve pričam kome su narodnjaci ljubili Dupe. Naprednjaci. Naprednjaci, izvinjam se. Ju, izvinjam. Neće narodnjaci. Ne vređe, kolege. Ne, zaista nemam nikakve podatke kome su narodnjaci ljubili Dupe. To je bio neki lapsus. Ne, posjedujem te informacije, bio lapsus. Pežurativno. Ne, podsvesno mi je nešto, izvinjam se stvarno. Dakle, naprednjaci su ljubili Dupe Šrederu. Cvrkutali. Pa su, kako? Cvrkutali. Ljubili Dupe, da. Cvrkutali. Pa Tony Blairu. Pa Billu Clintonu. Jeste. Pa su dali donaciju Hillary Clinton za kampanju. Znači, cela Clinton porodica. Pa, je tako? Znači, sve, znači, cela taj... Pa, sa Macronom su pili konjake, oj, Kurce dolazi u Beograd redovno. Jeste. Richard Grenell, Trump, sve je bilo u fulu i sad su protiv Evrope idu u Kinu. Tako? Da. Znači, mislim da se šizofrenija te stranke prelila na naciju. I mi smo sad nacija koja kliče Xi Jinpingu i ja moram da vas pitam šta s vama jedno nije u redu ako mislite da mi treba budemo s Kinezima u nekom savezu. Šta nije u redu s ovim narodom? I koja je to istorijsko-kulturološka veza između nas i Kineza? I kako četnici podržavaju Kinu, komunističku zemlju? I kako... I sad ću da ugasim emisiju i idemo... Čekaj. Nije tako. I kako SPS diže spomenik četničkom... Dobro, to je okej. Da. Ne samo... Četnici su među prvima nunčakama išli po gorama i... Jeste, četnici su jeli samo pirinač tokom rata. Da. Vidi, ovo društvo ima ozbiljnih problema. Ja stvarno mislim
da ova šizofrenija koju proizvodi ta stranka duboko zahvatila naše društvo i 95% stvari koje se govore i rade u javnom prostoru su potpuno nenormalne i neprihvatljive. I ako ste hrišćani, onda ste hrišćani, onda ne možete ovamo da volite teroriste jer vam je okej razlog zbog kog ovi teroristi nešto rade, ali vam nije okej razlog zbog kog drugi teroristi nešto rade, a ovde će... Si potpuno ludilo je ovo više. Malo je čudno zato što smo to vozbeno prijateljstvo uspeli da izgradimo... Čelično, pardon, sa Kinom. A imamo, nismo uspeli da izgradimo nikakvo prijateljstvo sa bilo kojom zemljom s kojom smo ovaj, ovako u okruženju. S Mađarima smo. Mađarima smo, da. S Mađarima smo okej, što ja nemam ništa protiv da mi budemo u dobrim odnosima s Kinom. Ali strateško opredeljenje, ovo što je predsednik rekao, da naš put razvojni u narednih 100 godina ide prema Kini i Africi. Put svila. A da li me z***ovate, mislim? Jesam, je li moguće da kao, da su svi ludi u ovoj zemlji? Toma počeo trza već, brate, znači nije mu dobro. Toma počeo štekće na levo oko, dečko. Ja mislim da je od... Ja mislim da te sve kakofonije, Bizon Đuka je dobio dijareju. Jest. Ali vidi, da vam kažem nešto samo, sad mnogo smo uzbiljili ovo, pa idemo dalje, nema veze, ja se izvinjavam. Ali generalno, ako pogledate, prvi put nam je neko iz Evropske unije rekao da postoji neka godina koja je tu iza ćoška, koje bi mogli da se ukrcamo na taj voz civilizovanih zemalja u Evropi. Kome pripadamo, ja ne znam, možda ako svi mislite da mi nismo evropski narod, okej. Ali znači oni su kao 2030-a tu malo su normalite i naš odgovor je na to rukovanje s Putinom, sa Xi Jinpingom, Vulinova izjava da ne pripadamo Evropi, Đukin, Evropska unija, bežite od nas, bre, šta vi hoćete? Dakle, gospodo, crno nam se piše. Ima da vučete rikše ovde po Kragujevcu, verujte mi na reč. A u rikšama Kinezi, ne Srbi? A u rikšama Kinezi bič. Fs, fs. Ja bih, piju žuti ljudi iz Moravije vode. To je to. Žuti ljudi. Tako je. Da. I biće na Moravi. Tako je. Pa ćete kerove da nosite ispod miške u strahu, a ne da ih šetate po ulici. Lažne vesti. Obezbeđenje Beograda na vodi reklo ekipi N1 da ne mogu tu da snimaju jer je to privatna ulica. I znajući to ili ne, nisu rekli ništa netačno. Ako ste ostali bez krova nad glavom, vaš krov je sada Šapićeva metropola. Ispade da one glupe igrice koju tvoji klinci igraju 25 sati dnevno vrede 6 milijardi više od celokupnog BDP-a Srbije. Opširnije u vestima u 11. Dragane, ti kao psiholog... Da, pošto smo previše ovaj uspredili... Da malo razvedrimo. Ja bih hteo da razvedrim sve roditelje i da uputim jedan svetski izazov koji je kod nas. Tako je, da priđite deci i ovako tako im radite svaki dan da im bude da ih navikne. Lepo s decom, sve ako baš ne ide lepo. Ne vika, ne nasilje, ne fizičko zlostavljanje u bilo kom. Svi su naprotiv ovaj jedan jednostavan recept kako da možete umirite svoje dete. Jedna od najvećih gluposti na društvenim mrežama koja ovog puta nije pogodila decu, nego roditelje. Zove se izazov sirom. Evo kako možete da umirite detence. Bacite na njega... sir. I evo ga. Širom sveta radi. Jel radi sa šunkom? Kod oba pola. Mom hack, throw cheese on crying baby to make them stop. Evo ga. Stavi se od deteta do deteta. Ako radimo na stare imamo. Ja ne znam da li se kod nas sir nalazi na ovom spisku istinih ono, namirnica, bolja ima cena, ima, a? Imaš onaj, ima. Vidi ovako, kod nas je onaj sirk užasno jeftin, da. Što je dahtala Verica Bradić na cenu sirka. Yes. I ti možeš da uzmeš onu kašiku za sladoled, sirka i čelop. A lakši su ovi slajzi. Lakše, ali skuplje. Ali skuplje, da. Šta ja da radim? Ovo je skupo, ovo je čelere. Moja mlađa čerka toliko blesava, jedino ceo onaj kotur parmiđano ređana na glavu da je bacim. Da. Ja kažem, probaj sa šunkom. Znaš šta mi se desilo? Evo da vas... Sparizer? Tamo da vas pitam... A da istopiš pa vreo si... Znači, izađe slika Jovane Jeremić koji ima neki rajf kao... Cezar neki ništa. Moja Lola ima isti rajf... Kao venac. On što slavno... Da. Ja sad ne znam da li da budem zabrinut. Budi. Ili gađe si... Malo sira! Budi zabrinut i vidi ko je kupio taj rajf. To je neko doneo od... To je sa ženine strane prijatelj. Dinč, vidi, ako... Budi zabrinut.
Ne, ako neći. Lola ne bude Đa generaciju Sava Kjerković, ti si u problemu. Ja bih smeo sada da se kladim da Lola neće biti Đa generacija. A onda nema šta da brineš, bre. Ja sad dok je kvota naš stavljam na Lolo da neće biti Đa generacija. Ne, misli to. Onda nema se. Neće biti sigurno Đa generacija. E, a da li bi mi kad Lola, Lola, kad Loka počne priča nešto da bacimo sir na čelo samo i da... da... Ali, da, možda... A ne, zato sam i pitao da li deluje na starije. Deluje sigurno. Loka radi na 100 evra. Slušaj, ako deda plače, daj mu keks. Ja. Stvarno ne znam da li bi Parizer šljako, možete prvati, ali ne garantujem. Ne. Znači, predsednik dođe u neku, neku emisiju i krene da drami kako ne spava, kako mu je teško i samo sir. I novinar mu baci sir na glavu. I u tom trenutku se čuje. U novinara i ćao. Dobro, okej, nema veze. Nije. To vreme se neće vratiti. To je bilo kad je bila na vlasti... Vidimo što bi rekao Kennedy u Srbiji. Ask not what your country can do for you. Ask Kaljusa to think before she speaks, if she can. Yep. Dobro, gospodo, lepe vesti, Lokice, to je lepa vest. Pa danas je veliki dan za sve nas. Eto, hvala. I mlađe i starije, danas izlazi novi album Glupe, The Rolling Stones, mnogi kažu... Ne glupe, nego grupe. Grupe, bre, nemoj da me prekidaš. Rekao si glupe. Ne. Veruj mi, rekao si glupe. Radi, brine, obaziri se samo. Dobro, molim te. Dakle, divan je dan, zaista veliko slavlje popularne kulture. Po mnogima najbolji, ne po svima, ali definitivno najuspešniji rock'n'roll band svih vremena. Ima novi album, uživamo danas u rock'n'rollu. Jel si izbacili ploču? Celu ploču. U više boja. Hoće biti da se kupi ploča o Maskom Records. Biće, naravno. Ali nema veze s tim, mislim, nije naše izdanje, ovo je samo zbog Rolling Stonesa. Hoće biti da se kupi ploča. Biće. Onda mi doneseš da ne platim, to sam te pitao. Ne. Ako plaćam ploče, onda čemu sve ovo? To je tačno, da. I donesi jedan gramofon, pošto mi je riknuo ovaj stari. I 100 evra, prijatelju. Ne bi ja uzimalo ovo od ortaka nikad. Pa si lud. Ali neku klopu donesu. Za 100 evra. Ploču i gramofon i ja sam okej. I to je to. A da. Draganče, to je lepo. I dete tamo vladi. Samo da ne moram Banetom ništa donosi. Dobro, i moja vest je opet muzika. Možete da podržite jedan super projekat. Zove se Budi ti deo Nade. Muzika Nade je jedan hor u kom možete da podržite klince koji dolaze iz vrlo marginalizovanih grupa i zajedno sviraju i pevaju. Donacije obezbeđuju ne samo to da mogu da hor funkcioniše, nego boga mi je i obrok za neki od njih. Zove se projekat Budi ti deo Nade. Muzika je radost života. Moje bekstvo. Super moćni pokretač. Muzika je lek. Jezik kojim svi govorimo. Muzika je kao čaša vode kad si jako žena. To je muzika moj život. Sa muzikom mogu sve. Da naučim, a isto tako i da pomognem. Da se družim. Sa muzikom mogu da budem jak, pametan, da budem deo. Budi i ti deo Nade. Budi i ti deo Nade. Da, Digice, tvoja lepa vest. Moja lepa vest je, sutra je mojoj sestri Ivani rođendan, pa eto, hteo bi da je čestitam rođendan, a i mom drugu Ivanu je isto rođendan, tako da bi čestito i njemu rođendan. Hvala. Sad sam da ih sretao da se oni zovu Ivan Ivana isto dan. Ivan Ivana isto, tako je, to je, krajem oktobra su ljudi u Ivan Ivana fazonu. Da, da. Jeste. I nevjerojatno sve je povezano, ona budući lekar, on pacijent. Pa dobre, ili? Pa nevjerovatno. Šta je izabrao pravac? Nije još, sad završava se. Estetsku hirurgiju. Tek bira specijalizaciju. Ne, sa mnom najveće šanse ima, u stvari sad idem preko 50. A ne, nisam mislio taj pacijent, nego pacijent to... Generalno, pežurativno. Ovo nisam... Jesi streli na iskopavanje od cevi? Ne, čovjek je ozbiljan novinar. Šalim se. Decenijama ima nekoliko knjiga. Ja sam mislio pežurativno se na malo našao. Da, malo. Pežurativno je bilo skroz okej. A ova knjiga ide tebi. Ja sam ovo dobio i pročitao od njega, rekao je, odnesi Dragančetu. Da, da. Ja sam donao Dragana. Danilo je stvarno objavio knjigu. Kaže, zna tebe, zna i Loku, Loka ne kupi. Danilo je ozbiljan čovjek, on je procenio da od nas petorice jedin ima smisla da Dragan pročite knjigu. I ovo, nikad nije kasno napišete fenomenalnu knjigu u 79. godini i da objavio edice koje je objavljio Bukovskog i neke druge, onako stvarno ovako dobro. Bravo za Danilo, svaka čast. Svaka čast, Danilo, čestitamo. Da. Moja moja lepa vest je da je sutra meni i Điđinoj sestri rođendan. Šalim se, ne znam, u stvari, dolazi mi 48. rođendan, dočekujem ga u izuzetno lošem raspoloženju. Eto ti si. Nekako, da, izvini, molim te, ali ti si mlađi dosta.
dovoljno da ne razumeš ovu tegobu, znaš. Mlađi glup. Bliži se 50. rođendan, otkud znam. Sve mi djelo je nekako, bliži sam kraju nego u početku. Teška neka deprava. Mogu ja da napustim? A nas trojica, svi 50 i više, brate. Ja nemam, brate. Ovo je neki prelom tu oko rođendana i inače uobičajena situacija u kojoj se Srbi nalaze, da kad kreneš da pričaš o nečemu što te muči, tvoja ortaca u fazonu, pa jedi bre govno, vidi nama kako je, znaš, to je... Sve to utiče na mene. Tako da nisam, ne znam da li je rođendan lepa vest, ako ga dočekam i preteram do ponedeljka, biće lepa vest. Šalim se, nekako bi je ovaj... Ja sam mislio da ću u ovim godinama ne samo ja biti na bolje mesto, nego da ćemo svi biti na bolje mesto nego što jesmo. I onda sad čini se po prvi put da moju membranu optimizma i komedije probija hrpa fekalija u kojima se nalazimo. I ta membrana lagano onako radi i ja se bojim samo da ne pukne, da me ne preli i da ode sve u majčinu. Pući će. Ali u svakom slučaju, ovaj, da... Nebitno. Nadam se da će ta ljubav koju mi daju moje dve ćerke pre svega biti dovoljno jaka da ja to prezupčim, ali ajde, kao lepa vest mi je... Očigledno mi je lepša vest Ivanin rođendan. Ne. Nego moj, ali eto, ajde. Sljedeći epizodi kad se budemo vidjeli, ja ću biti nevjerojatno stariji nego što sam. A moja Ivana sad sedi, evo, punim 24 godine. Ivanović je rekao da je sve sranje, ja nemam potrebu da živim. Ne, ona će shvatiti to tek posle 35. Znaš i sam, rekao sam ti stopu. Ali u svakom slučaju, eto, sljedeći epizodi bit ću mnogo stariji, manje zanimljiv, manje duhovit. Tako da izvinjam se unapred. Ma ne može to. Hvala svima što ste gledali, ne zaboravite. Sami smo krivi, braće i sestre, za sve što vam se dešava.